Porodica Trbenčin iz Dolova tradicionalno se bavi uzgojem ovaca. Posao je započeo otac, a nastavio sin, pa potom i unuk. U ovom trenutku na gazdinstvu ima 120 grla rase cigaja koja je veoma popularna u Južnom Banatu, pa skoro svako domaćinstvo koje se bavi ovčarstvom drži ovu rasu od koje se dobija meso i mleko. Cigaja je još zanimljiva ovčarima sa aspekta niskih troškova, jer je skoro cele godine na slobodnoj ispaši po prostranim banatskim pašnjacima. Naš sagovornik kaže da kupaca za sir i meso uvek ima i da je tržište obezbeđeno. Ovca za vreme laktacije daje 30 do 30 litara mleka i to je neki 10-12 kila sira dnevno. Je li imate uvek obezbeđeno tržište, uvek stalne sigurne kupce? Pa imamo, sve se to kući proda. Dolaze ljudi iz Novog Sada, Inđije, okoline, nešto, neku malu količinu nosimo tu susedno selo, da je Liblato na pijac i to je to. Nikola nam je rekao da štalski uzgoj ovaca nije isplativ i da tu nema nikakve zarade, dok zarade i računice ima kada su ovce na slobodnoj ispaši. Ovo je isplativo, jer danas dobu jedan obrok. Znači ti 120 ovaca pojedu danas 15 bala tuluzine ili 15 bala deteline i to je to. Da su kući ne bi mogli da prođu bez 30 i više bala dnevno. Kad je reč o pomoći države, Nikola nije zadovoljan i kaže da ta pomoć njih u Južnom Banatu zaobilazi u širokom krugu. On ističe da je problem što sve ovce moraju da budu umatičene, pa tako od 120 ovaca samo 32 ostvaruju pravo na subvenciju države. Naš sagovornik smatra da bi bilo mnogo bolje da pomoć države stiže po grlu i da bi na taj način ovčari dobili pomoć kakva im pripada. Sa tim ne možemo mi da se pohvalimo na ove strane Dunava, jer ispada kao da živimo u dve države. Preko u Srbiji oni dobijaju subvencije na osnovu CS markice, a mi moraju da budu matičene. Ja od 120 grla matični, 32 ovce imaju pravo na subvencije HB brojeve. To radim već 20 godina matičimo, ali to je tako traljavo i nije dobro. Po meni bi bilo mnogo bolje da je kao u Rumuniji, da se daje po grlu, znači na CS markicu od veterinara i neka bude i 2000 po grlu, ali da dobije svako grlo. Ima i ljudi koji nemaju registrova gazdinstva, drži 20-30 ovaca, držao bi valjda i 50 i 60 kad bi to bilo tako kao što je kažem po grlu da se daje, kao što je u Rumuniji 20 evra po ovci, to je to. U Dolovu i okolini, nažalost, nema neke veće zadruge koja bi okupila oko sebe brojne ovčare ovog kraja, koji imaju velika stada. Udruživanje bi im mnogo pomoglo, ne samo u pogledu subvencija, već i plasmana, mesa, mleka i sireva. Nema zadruge, nema, ranije bila zadruga. Moj otac je radio u tu zem zadrugu. Tu je bio otkup ovaca, otkup vune, otkup jagnjadi godišnje i to je funkcionisalo super. Dok to se sve privatizovalo, nema više ništa od toga. Što se tiče ovaca, sve je manje i manje. Ne ovaca, stočarstvo je, znači, definitivno. Dolazimo u kraj. Verovatno će da se pređe i na to veštačko meso na godinama. Ja mislim za 10 godina da će da bude kraj stočarstvu, barem kod nas u Banatu. Cena jagnjadi se već 5 godina kreće oko 300 dinara po kilogramu, a mleko se većinom prodaje kroz sir koji se pravi na farmi. Nikola je imao velike planove sa svojim sinom, mladim naslednikom. Želeo je da napravi nove objekte i proširi stado kako bi unapredio svoj posao, ali do toga nije došlo. U ovom kraju se veoma teško dolazi do zemlje i pašnjaka, a pravo prečeg zakupa u većini slučajeva pripadne ljudima koji ne ispunjavaju ni jedan od uslova. Pašnjaci se preoravaju, po njima se ostavlja đubrivo koje ovce tokom paše pojedu i budu otrovane. Niko ne odgovara i čini se da u nekim segmentima zakon uopšte i ne postoji. Pa hteli smo i objekte, imam sina, 30 godina. Prošle godine je konkurisao to za pravo preče, teo je da kupi neki 100 komada kao Vinterberga, pa malo da i jedno i drugo guramo. Ali od toga ništa, dao sam mu 400 evra za papire, za laborate, za ovo ono. I na kraj kraja nije dobio ni odgovor. Odbijen si zato i ništa, kao da nije ni predao. I tako da, s te strane, ne možemo mi ništa da
proširujemo eto pomalo, 20-30 ganjaca se ostavi svake godine više, pa dokle bude išlo. Inače, ne bi bilo loše da može 300 glava, 400 da se drži. Mada je sa pašnjacima opet muka, stalno se preoraje i evo sad, pre neki dan smo išli u lov i čovjek je uzor jedno 30 metara duštrine na kilometar dužine i niko ništa ne preduzima za to. Njemu dobro dođe, nama loše i šta da radimo. Takva je država, tako to mora vladati. Iako ovčarstvo ima veliki potencijal i dugu tradiciju u ovim krajevima, izgleda da su poljoprivrednici prepušteni sami sebi i da država ne može da stane iza njih i omogući im da unapređuju svoj posao. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.